Zdravo svima, ja sam Desin MC, odnosno Nemanja Kovačević, eto, široko poznati ljubitelj Vortexa, to je jednog GTA 5 5M servera, pa jednostavno, eto, danas smo došli da malo popričamo s jednim, da kažem, direktorom koji je, eto, dosta dobro upoznat kako funkcioniše sam server. Evo, tu je s nama Aleks Milkov. Aleks, jesi tu? Pozdrav, pozdrav svima. E, Tu sam tu. iskoristit ću, kažem, opet nekih malo 10-15 sekundi, samo se zahvalim ljudima koji podržavaju Odmetnike podcast na svaki mogući način, putem uplatnica, putem Patreona, uplata na račun, sam shop, eto, koji funkcioniše, hvala Bogu. Imate, eto, raznih stvari tamo koje možete da vam budu interesantne, eto, možete da poručite, pa, eto, ko voli, nek izvoli. No. Alek, aj prvo da izbitim kako si. Na dobro, evo. Držimo se neko mora, guramo. Guramo. Ja sam, evo, jednostavno, kako smo mi krenuli u tu neku, da kažem, priču, da se čujemo jednostavno, da uradim ovu kratku emisicu. A, hteo sam jednostavno, eto, da popričam sa tobom opet, pored samog Vortexa. Šta ti misliš sad generalno o samoj sceni 5M-a i GTA na Balkanu? Kako ti to sad trenutno vidiš? Da li vidiš neke, na primjer, potencijalne servere koji su dosta jaki ili kojima, eto, možeš da kažeš da su skoro slični ili jači od Vortexa, ili možeš da kažeš da sada je Vortex, što se kaže, on top? A vidi, uglavnom, brate, dugo vreme nisam pratio 5M i stanje sa balkanskim serverima. Dobro. Jer sam imao neke poteškoće u životu i... Ali ima dosta, pošto vidim nove servere koje se rade i da ljudi dosta uloži u tome i da dosta ljudi hoće da budu konkurenciju, Vortex, iskreno da se tako izrazimo. Da, da, da. Ali svako ko što je uradio novi server i ko se trudi, moje je da se ne da nikad ne otkaže od toga, brate, i da gura svoju priču, da pa možda mu i uspe. Dobro, hteo bi odmah da krenemo tim nekim, da kažem, laganim početkom. To je sama, eto, kažem, tvoja priča, 5M priča. Zanima me kako si ti započeo da igraš taj 5M? Kako odakle ti ta ideja jednostavno i da uskočiš u sam taj svet? Ma vidi, ja sam ti poznao Čivu u Real Life. Dobro. I mi smo ti bili kolegi na poslu tu i bili na neki ručak iz firme, ono ovo. Ja sam ti priigrao Sampa. Aha. Dugo vremeno. Vjerovatno onaj Balkan School i Arena, Skill Arena. Da, uglavnom sam ti igrao na Dova makedonski server koji je. Dobro. Tad je bio baš dosta popularan u Makedoniji, imao po 1000 igrača na dnevnom nivou. I tu, znaš, ono, došao u Njemačku, prestao priču i kao on meni kaže, kao, znaš, ima 5M, ja, brate, veze sve veze, ne sam imao u životu šta je 5M. Da, pa niko nije znao šta je 5M. Ja rekao, kao, znaš šta je to, pa kaže GTA 5 kao roleplay, ja rekao, brate, znaš, ono, ajmo da počnemo, znaš, hoću da vidim šta je. Prvično ušao na Vortexa, ali tad, ja sam počeo igrati na Vortexa kad je bio priča sa Ašijem. Znači, tada je već bila ona svađa između Shane-a i da kažem, Airbone-a i koji tu još bio, da kažem, bilo dosta tu jakih ljudi. Da, e tako, i sad... Tu je bilo otvaranje Ašija i sa Čivom smo pričali kao šta ćemo da radimo, kao, i on rekao, znaš, čekamo Ašije da vidimo šta će da se izdešava da bude sa Ašijem. Da, da. Bilo otvaranje, otišli mi na otvaranje na Ašijem i ono, nije prošlo otvaranje. A pazi, Aši generalno ima jako lep potencijal, nego jednostavno je to sklop ljudi, sklop tog mentaliteta koji je stvarno imao problem oko otvaranja samog servera, da kažem, i taj neki kog sam se sećam, u stvari, te priče, ta priča je bila skoro pre godinu dana. Dosta ljudi, ajde da kažem, nije ispoštovalo neke pravila, nije podesilo server kako treba i server je stvarno otišao gde ne treba. Što mi je žao, iskreno. Da, on je imao dosta dobro priča, Aš je imao dosta dobro priča, ali na prvo otvaranje kad smo bili, skripte su bili da se ne izrazim, ali ono, previše loše, nisu radili ko što treba, pa su odložili su otvaranje sa, ne znam, nedelju dana kasnije i ono, bilo je po 20-30 igrača što iskreno nije izdržao priču da bude neki server, ali imao dobar potencijal. I u međuvremenu su bili kao neki popusti na Vortexa za organizaciju to i mi se tu dogovorimo sa Čivom, kao uzmemo organizaciju. Ja, brate, on igrao 3 dana
roleplay servere, dobro. I uzeo organizacije na Vortexu, uzeli heli, ono sve, počeli neku priču da gradimo i... Moram da te, čekaj, da pitam, koja je bila ta prva organizacija u kojoj si uletao? Ta prva organizacija je poznati Fabo Escobar. To je moja organizacija, još prvi dan sam osnovali smo svoju organizaciju sa Čivom. Kasnije smo otvorili još jednu Plato Pomu, pa smo otvorili još jednu Dekolumbiju. Pa smo menjali baze i Bradanovca i Bradanovca su otvili. Koji je to period koji si otprilike bio tu? Pa prošlo leto, ono, ajde da kažemo tako. A isto sam dugo bio i na adminima, bio sam vremen na trajku, kad je bio trajko head admin sam bio super admin sa Krimixom. Ej, moram da se zamoliti malo da smanjiš muziku. Ja, jes opet. Ma čuje se. Sad čekaj, kad je trajko bio head admin, ti si tada bio, koliko se sjećam, samo igrač. I kako su počeli da se uvode, da kažem, trajkova, ta, da kažem, merila, neka za admine, ti si prošao i veoma si brzo došao do tog nekog, da kažem, već dosta jakog čina, da kažem, RP dvojke koja je tada bila, čak onda posle i super admina, ako se ne varam. Ne, bio je RP 1, RP 2 i super admin na kraju sam dostigao. Tako je, taj super admin si bio, neko kažem, to baš dugo vreme si bio da, super admin na tom serveru. Bio sam pa i za vreme Krimixa kad je bio head admin, vreme Trajka i... Vrlo kad je bila i Marija, Mau. Bio tata. Dobro. Kako onda misliš sad, na primjer, da porediš to neko vreme i sadašnje vreme Vortexa? Mnogo velika razlika uglavnom, ali Vortex ima jedno loše pravilo, mislim, loša stvar što je, a to je veliki abuse na svim adminima, iskreno. Dugo sam bio već u tim vodama, dugi sati sam provodio na adminu i video sam sve i svačega i da. Iskreno, to je ono, zaprepast šta ljudi rade kad dobiju moć. Admin, ajmo se tako izraziti. Da. Ono, kad nisu obični igrači, kad se precenjuju sami sebe i to svega. Jo, mogu da te pitam da li možeš da izdvojiš neke primere što si to video dugi niz godina, kao, da kažem, super admin Vortex. A vidi, evo sad ću da ti jednu baš priču, kad to je vremeno Trajka kad je bio. Tad, prije nego što je Trajko dao ostavku head admina. Da. Kad smo bili super admini, tu je najveći abuse se vrti, ajmo reći, oko Shelby-a, oko te igrače, znaš. Da, Shelby, opet kažem Buda, da. Ne znam, tu još bio. Pa dobro, sa Budom, kad sam bio Jara pa dvojka, Buda je bio super admin. Ne, Buda je bio super, nego kažem, on je spadao u tu grupu koja je bila. Da, pa nisam baš puno ispratio sa Budom, znam da je imao velike abuse kod njega, ali dobro. Općenito se vrćao najviše. Najveliki abuse kod Shelby-a i ta ekipa, ono, uglavnom Kripsi i ta priča. I da, Kripsi. Kripsi su, ono, mafija abuse, ajmo se tako izraziti. I bili su oni crveni anđeli, što je ovdje stotka. Stotka, da. Da, veliki abuse se tu padao, uglavnom, kad god smo, znaš, blejali na admini, ja sam bio 24. Sedam taj period aktivan, posebno kad sam dobio super adminu, kao ono, nahajpao sam se na igricu, ajmo se tako izraziti. Naravno, ono, značilo je. Da, i zato što sam i, ko što si spomenuo, u kratak period sam dostigao na veliki nivo od admina i to sve. I znaš, ono, blejiš u voice-ovima, dođe ti Shelby, treba mu, nemam pojma. Ono, bez veze, treba negdje da se digne neka situacija, on rešava situacije, ne dozvoljava ti rešavati situacije. I, znaš kakve je stvari, i džabe se svađa sa ljudima. Ono, misliš na Shelby je kao da se svađaš najviše s njim, ili? Da. Najviše svađa sam imao sa Shelbyom ja, do sada. A čekaj, da li Shelby i dalje igra na serveru? Jeste, evo sad ću da ti dam upravo jedan primjer, prije nekoliko dana sam ispratio na Vortexu na pay chat, znaš, bilo jedno pravilo da za automafije, da kad te starti imaš pravo pobeći, znaš. Čekaj, znači automafije te startuje, ti imaš pravo da bežiš, a pre nisi smrlo, koliko se sjećam.
Da, pre nisi smeo, pa to promenio je Airborne to pravilo, koje je važilo da kad ti stave pištolje na glavi ti imaš pravo pobeći. Ali uglavnom su se kripsi opet vratile. Nešto su tu pričali oko toga jer admini su rešili. Neko je pobegao i admini su bringali tog lika na kod Shelby-a i Kripsi da dostavi auto preko admina. I ono, ja sam to ispratio i brate tu komentirati. Posvađali smo se sa Shelby-om da nije u pravu. Nakon toga, dan dva, Evan promenio pravilo da se sad sme pucati, ono, pratio staro pravilo. Da, da, da. Mislim, malo je bez veze to kada vidi se, na primjer, kada vlasnik ima preferencu prema nekom. Mislim, sam server, aj tako da ga kažem, on je ceo život bio isti, imao je tu istu neku funkciju. A imaš čovjeka koji je glavni, koji je kao head admin, koji je zadužen, ajde kažem, da rešava i da čisti neke probleme na serveru. I sad, na primjer, znači, ti si sad, trebaš da rešiš neku situaciju, od tebe zavisi. Imaš dva, da kažem, čoveka, možda dosta jaka, uhvatit ću opet primjer, da se svađaju lupom Shane i da kažem, Shelby, ti bi opet naišao na neki problem zbog nekog pravila koje pravilo nije definisano. Naprimjer, kažem, opet, to pravilo u tom trenutku, što si sad spomenuo, za to stavljanje pištolja na glavu, stvarno pravi malo problem, ali onda kad kao vrati se pravilo staro, onda ispada kao da si ti rešio to po nekom novom pravilu, a trebalo bi po starom. I ulazit ću, opet kažem, problem. Nije određeno kako je fair play, što bi se reklo. Ma vidi, pravila su na Vortexu, ja sam dugo čitao pravila Vortexa i uvijek su nekako, drže se dvosmislena pravila. Da, mnogo su bili uvijek dvosmislena. Ljudi se vode puno po nepišenim pravilima, dok sam vlasnik servera je rekao da admini ne mogu rešavati po nepisanim pravilima. Tako je. Tu smo imali jednu svađu, ne znam sa kime je to bilo. Uglavnom, ja sam rešavao tu situaciju za random loot. Random loot ne postoji na Vortexu, nije postojao. Dobro. Upisano pravilo. I ja sam rešio situaciju za random loot, da je bio random loot, znaš. Da. Jer normalno random loot je random loot po meni. I tu u tiketu mi se uključio vlasnik servera, gde me opomenuo kao ne možete raditi po nepisanim pravilima. I tu se onda kasnije ispostavio da posle godinu i nešto dana na Vortexu igranje što se kaže da ne postoji random loot i da su puno pravila neispičena što bi admini dževali po toga. I to je malo... Evo ti čak još jedan, kažem, možda priča koja se to vodila davno. Sam, evo ti kažem, Krimix koji je bio u cijeloj priči, koji je, da kažem, bio dosta dobar sobom i ono, kad god sam vidu Krimixa, vidu sam i tebe, ono, bili ste, što se kaže, nerazdvojni. Ima jedna, kažem, ono, kažem, emisija koju smo snimili davno, on je pustio, na primjer, gde je Stotka izjavio da će svi Albanci da se zatvaraju, da se kažnjavaju duplo više itd. itd. A također imaju neke slike i, da kažem, snimke koji je to isto potvrđivao i Airborne, odnosno vlasnik servera, što opet, kažem, malo bez veze da opet praviš balkanski server, praviš tu neku priču, promovišaš tu neku zajednicu i onda namjerno kažnjavaš Albance, Mađare, kažem, Makedonce, opet Bosance da. U nekim situacijama i onda kažeš, mi smo super, mi smo ovo. Tiriš velik nacionalizam, a uglavnom da to je tačno. Kad je Trajko napustio head admin, ostali smo ja, Krimix i Zloglasni. Da, Zloglasni jest. Bili smo na stroje i ostali tu i bilo je ko će da bude head admin. Mm-hmm. Bilo je... Ostali smo jedno veće, ušao Airborne, bili smo ja i Krimix. I to je bilo između njega i mene, što je normalno, Krimix je bio već duže od mene, super admin. Dobro. I normalno da je zaslužio čovjek priliku i znao je svoj posao, da budemo iskreni. Da. I Krimix je postao head admin i dok su bili smo u voice-u kad je postao Krimix head admin, ja, Airborne, Trajko i Krimix. Mm-hmm. I tu je Airborne i Trajko su napomenuli neku priču kao postoji crna lista na Vortexu za ljudima koji se ne smije davati admina. Mm. A to su tako zvani što si ti spomenuo, neke
ajmo reći šipter ili nešto tako, kao što si rekao, mada što se ja ne slažem sa time. I posebno je da ČGF i oni su pretrpili veliki abuse od strane Trajka. Jer ja znam kad sam bio uveć aktivan, niko nije bio na serveru, osim ja, Trajko ili tako nešto. I ČGF BESA su obično uvek brali uveće, znaš, na Sendiju. Jes, to sećam da su ČGF i BESA i bile, da kažem, možda i rijetke organizacije koje, ajde kažem, da su igrali po pravilima. To su, da kažem. Stariji ljudi, to nisu im bili klinci, to su bili ljudi koji su znali pravila, koji su trudili. Opet davali su enormnu količinu novca za te organizacije, za održavanje. I jednostavno, meni je to fascinantno da ti takvim ljudima uzmeš pa zabranjuješ i kao vlasnik servera dozvoljavaš tako nešto. Ma evo, to je bilo i blemo jednu veče i znaš, ja sam uvek specao uveče šta se dešava na serveru, istražao sam od igrača na igrač. Znaš, video sam njih da beru i sam otišao onako, no klipu pored njih stojim sa strane i samo vidim odjednom kako pada avion, pada helikopter vraz njih, rekao koji se kurac dešao, znaš, na serveru. Da. I ono, ja izađem iz no klipa, ono, brišem sve, dignem ih, rekao cheater, znaš, jer Trajko nije bio zaposlen u Vali, nisam mogao pratiti di on, znaš. Da, da. I kad mi Trajko piše mene na AC chat, kao, ja sam pustio to i ostavi. Ja rekao, okej, znači, šta ću da radim, znaš. Kad on radi to, ja se ne mogu smarati oko toga. Sad, da, malo je bez veze. Nisam mogu reći protiv head admina, to je fakt, ili protiv vlasnik servera. Tako. Jer uvijek ćeš da izgubiš bitku. Pa ne, da ne možeš bitku, nego da bi zadržao poziciju, ti moraš da ih slušaš. Tako je. A, moram da te pitam, evo, što si spomenuo odmah na početku, pre nego što smo krenuli da snimamo, spomenuo si te neke cene. Ja to i kažem, poslednji taj neki update koji se dešava vezan za te cene, za cene restorana i održavanje svih organizacija, pa sad kako bi ti to prokomentarisao? Okay, ja imam dobro svoje mišljenje za toga, jer pored mene oni neće da radi global restart na serveru. Ali pored toga što je sad uradio, ove cene što je stavio, abnormalne cene koje je digao za održavanje, spored mene, ja mislim da on hoće malo distrbi, ajmo reći, neke organizacije za da bi mogao to opet prodati, jer 75 eura na mjesečno nivo da plaća za državne organizacije, ima deca koji igraju na serveru, koji jedva su skupili da otvore organizaciju i da kupe interijer. I sada im povećano ono održavanje i to svega. Daću ti jedan najobičniji primjer. Mi kad smo, kažem, igrali na sam Vortexu, tu su bile neke cene između 20 i 30 evra za održavanje. Gde je, lupam, neki marker bio 5 ili 4, 3 evra. Gde je stvarno bilo, da kažeš, ti za 30 evra mesečnog održavanja, ili da kažem opet 35, ti si imao stvarno lepu, da kažem, bazu, da kažem, koju si morao da održavaš. Primjer ću uzeti što se tiče onih markera za pancir, markeri za health, za ne znam šta. Stvarno je, da kažem, bilo full. Dok, na primjer, eto, te državne organizacije su odjednom sa nekih, kažem, 50-ak skočile na 70, što mislim da stvarno nije realno da za tih 70 evra, em što možda se najedeš za ceo mesec, em što možeš da kažem, kupiš nove stvari skoro svaki mesec, a ne da daješ na neku virtualnu, da kažem, sprdačinu nekog lika koji stvarno, eto, ne poštuju neka pravila. Znači, ta pravila koji su napisano i ta neki gas koji se radi na serveru, to ljudi rade namerno, jer logično, prave neku dramu, prave paniku, da se to priča, da se dešava, ko je šta rekao, ko je šta uradio, i da to sve u nekoj pozadini. Pa evo, vidi, samo jedan čovjek da ima jednu državnu organizaciju, na godišnjem nivou ispada oko 900 evra održavanje za to što to nisu male pare. Znači, to nisu, aj vidi, ja se slažem da je server jak i da je server dosta popularan. Popularan u smislu priče i popularan u tome da smo svi igrali jednog dana na Vortexu. Samo pitanje ono perioda kada. Ali, za kažem, za te godine
koliko postoji sam Vortex. Iskreno, mislim da je server, ako je bio na početku nekih 20%, sad je možda na nekih 40%. Da kažem, skoro pa da se nešto i dešavalo, da je ubačeno neke nove skripte, da je ovo, da je ono. U principu, tih dosta skripti si mogao da nađeš na, da kažem, to nekom američkom tržištu, da ne kažem, meksičkom, da budem precizniji, i ti si realno mogao svaku tu skriptu da pronađeš jednostavno ili da skineš ili da je kupiš. Spram ti skripti, ti si mogao da eto kažeš, a mi smo napravili custom skript, ovo, ono, i da se pohvališ, eto, nešto novo. I onda ljudi malo da to sažvaću, da nauče kako se koriste, i onda opet ulazi, ubacuješ nešto novo. U principu nema puno update-a što se tiče svega. Toga da, evo, čist primjer, do vremena stotke, kad smo bili ja i Krimix, kad je bio Krimix tu head admin, imali smo problem sa glavnom bankom u... Tako ne, je. Od vreme Trajk, glavna banka je bila već problem. Glavna banka nije radila sigurno jedno 8-9 mjeseci. Da, i nije radio jahta ko što tako treba. Tako je, tako je. I tu smo mi pričali Airbonu. Taj period Vortex Airbon se nije mnogo zalagao oko Vortexa. Kasnije, kad je stotka bio skinut, ja sam opet došao na super admin poziciju. Da. I sad mogu da kažem nešto što nije, ali čovjek otkako je skinut stotka, malo se ono počeo zalagati oko servera. Dobro. I ono svaki dan je, prije toga Airbon ti nisi mogao vidjeti u voice-ovima s admin. Da. Znaš, double A. Jer ja kad sam bio admin za vremena trajka, ono to bi bilo pravo čudo da bi Airbon ušao u voice sa ostalim admin. A da nisi super admin. Sa njega da pričaju o vojci. Meni generalno, kažem, Airbon kao pojava je neki lik koji jednostavno, eto, privlači pažnju klincima, da. Kao nekim, da kažem, nepoznati lik koji je u cijelom gradu i on se ne izjašnjava i on je tu čisto da pravi server da se svi igramo. Što jeste da, zanimljiva priča i ti u glavi misliš da je on predsjednik, onako, realno. Da, ono, znaš, ja prvi put kad sam pričao sa njega, ono, izneverovao kao kako se čovjek ponaša i sve to, ali... Rekao, okej, okay, nije bio loš čovjek, mislim, nema loše duše, ono. To je dok ga ne upoznaš malo dublje. Da, eto. Ali uglavnom, da se vratimo na skripte i to svega, i kad je počeo ono raditi na server, on je bio tu, kad je bio stotka skinut, bio je tu od 7 ujutru pa do nekih 3-4 sata popodne. Bio ono non stop u voice-ovima sa svim adminima. I tu je počeo baš ono raditi na server, vratio skript, ajmo, banku. Video sam tu, ajde da kažem da se tu nešto i radilo, ajde da je bio taj neki changelog. Ma, malo neki da. Stvari, mapu promene ovo, ono, opet, ali nije nešto pazi, posebno. Daću ti opet primjer, sam server na početku je bio dosta jednostavan. Tad je bilo možda onaj pilićar i vozač autobusa i da kažem neke default skriptice koje se realno mogu više na svakom serveru. I pozdrav, svi smo mi bili srećni. Bilo je, znaš, ono, dosta promjena, bilo je tu dosta svađa. Ajde kažem, dosta i opcija koje su se koristile. Ali pazi, ljudi su vremenom naučili kako treba da se ponašaju, kako da ih staviš u kalup. To uzimanje novca preko samog servera je generalno dosta teško. Da ti nekog non-stop držiš aktivnog, da tu imaš update-ova ovog onog... Ja ga i razumem u neku ruku, jednostavno smori. Ne možeš da budeš ono, 4-5 godina u nekom serveru i da ti to bude super uvek. Ne, sve od tebe zavisi. A ja kako opet nekako vidim sam Vortex, da generalno sad je on već na nekim izdisajima, na nekim izbačenim kapacitetima. Zašto? Svi neki dobri ljudi koji su stvarno igrali, koji su bili dosta bitni na samom serveru, nema ih, jednostavno su otišli. Zašto su otišli? Jer server je... Uništen je samom tom nekom politikom vlasnika. Da ne spominjem, opet kažem, koliko ljudi je napadno to, koliko incidenata je bilo, opet ta neka pedofilija, stvarno no. Kažem, strašno su se takve, na primjer, stvari podržavaju, što je meni strašno. To da, to je točno. Šta je najvaše, to je točno. Te stvari se podržavaju, tim stvarima se priča otvoreno na serveru i vlasnik ne radi ništa po tom nekom pitanju. Jedino je to pitanje što je njemu bitno, da li ćeš ti kupiti skriptu od ono,
lupam, 100, 200, 300 evra, hoćeš plaćati održavanje 70 evra, hoćeš kupiti PD organizaciju za 500 evra. Realno... Ali vidi, moramo se složiti da koliko je vlasnik, ajmo reći do perioda 100, koliko je bio vlasnik, toliko su bili head admini i admini krivi zbog toga, znaš? Tako je, tako je. Jer i mi admini smo tad pričitavali te neke stvari i što se dešavale, što nismo smjeli to raditi. Da. I koliko je sam vlasnik do tog perioda bio ono kriv zbog toga, toliko su bili admini. Svi su oni krivi jer su u istom kalupu, isto su u administraciji. Da, brat, ono kao, svi su htjeli biti admini iz jednog razloga, to svi znamo. Tako je, da budu znači, abjuzani. Da se abjuza na maksu. Ono, šta ljudi, kako ljudi abjuzaju, to je strašno, ono, nemaju strah da li će da dobiju ban, da li će moram da... Moram te pitam odmah, da li možeš da izdvojiš neke abjuzeve koje si ti stvarno, ono, kažem, primetio za celu tvoju, ajde, kažem, pojavu na samom Vortexu? Ma evo, ovo zadnje što je bilo kad sam bio super admin, bio jedan lek nebitno ko je i sad na prodaju droge. Dobro. Upada PD i tu se pucaju, znaš, raščistova se spet sam, a ovdje sam bio zapošljen u vati, aha, a spet sam sa daline. I ispucali su se PID i očistio se lokaciji, ja znaš ono kao krenuo da idem da specam nešto drugo. I odjednom samo na markeru se pojavljuju ljudi. Ja rekao, koji kurac znaš se dešava. I idem u logovima, proverim logovima, vidim da je admin bringao ljude. I ja uđem od super admin voice, prebacim se dole u voice. Jer nešto nije mi bio baš pogodan dan i to svega. I kao pitam, znaš šta si uradio? Pa kaže, pa video si. Kažem, nećeš ništa poreći, pa neću, znaš, kao, bilo je što je bilo. Rekao, svaka vam čas, momci, ali ono, i na kraju je lik izabjuzao za organizaciju koja je ga, kako mu je skinut admin, izbacio iz organizacije. Ujel. I kasnije, poslije toga, se opet molio da se vrati na adminima, opet mu bilo data šansa i ajmo reći, uradio iste sranje, šta nije smijao raditi. A čekaj, ti kao super admin nisi mogao da utičeš da kažem, izbaciš tog čoveka ili nešto? I ja sam uticao na tu odluku i tu je bio i Rukavin sa mnom. Ja uvijek snimam kad sam bio na admin, ja sam uvijek snimao zbog toga što ako kažem da nisam izabjuzao svaga ću, ali nisam abjuzao što su abjuzali, bringanje ljude, revivanje ljude na lokaciji i to svega, javljanje nekome ne. Ako se abjuz računa ono, da hivaš moje ljude po bazi ili u Fibu i nus kad sam imao, okej, okay, ali... I ja sam uvijek imao upaleno snimanje, meni je bilo snimanje, nekad se pogodio i po 10 sati na dan da je bilo snimanje upaleno, da se vidi baš sve kako šta se radi, ono, da za svaku situaciju, ja sam imao snimak kao kad se neko žali na mene na stav žalbu da se ja mogu samo posvati video da se odbranim i da se ta stav žalba zatvori. Jer ja do sada nikad mi ni bio skinut admin za abuse, a ni tipa sam nekad abuse. Pazi, mislim da nekad, evo ta strana neka tog admina koji si ti mora da budeš na samom serveru, dosta, ajde kažem, situacija je vrlo zajebana. Jer ti si stvarno morao da paziš šta pričaš, da paziš kuda se krećeš, da paziš opet i šta snimaš. Jer onda te mogu čak i optužiti kao, e vidi ti snimaš mene kako ja pričam s ovim drugarom mojim, o ne znam čemu ti možeš te informacije nekom da kažeš. Tako da, ono, ti ne možeš da se odbraniš da si ti to nekom poslu ili nisi ili da se pregledavaju četovi, što nema smisla. Da, ali znaš, bolje je zbog svoje sigurnosti da snimaš, da budeš i da se izvadiš od svaku situaciju, svaku optužbu za abuse ili za neku nerešenu situaciju, ali uglavnom ja kad god sam poslao video, na nekim tiket sam poslao isječog videa, samo one situacije ili da, uglavnom najviše imao sam dosta situacija sa cheaterima i kad god vidim neki cheater kako se porta ili bilo što, ono, banuješ ga, ono, lepo otvori tiket, zašto sam banan, ništa nisam koristio, pošalješ mu video kao, jesi siguran,
ono, da nisi koristio i on samo ghost i ticket. Jer ako nema snimak, primjer, neko kako se porta po mapi... To je naravno. Moram ti izdvojiti isto jednu, da kažem, situaciju, da kažem koju sam primijetio da dosta ljudi radi na samom Vortexu, jednostavno da ono, optužuju ono admine da oni čituju, da su oni krivi za sve i svašta, a sami igrači su ti koji čituju. Ja ću jedno da ti kažem, brate, 90% od igrača na Vortexu imaju čit. Ili imaju ili su koristili. Uh-huh. A čekaj, pre je bilo onaj Eulen, da ti realno možeš da ga nađeš preko par stringova i par programa. Ja ne mogu da se stvarno setim iz tog perioda ko su ti bili neki ljudi koji su znali stvarno oko čitova. Opet kažem, to su neki bitni ljudi, neki vredni ljudi koji su znali kako funkcionišu te stvari. I čak su bukvalno rekli, ok, ti možeš da reinstaliraš Windows, tebi će dalje ostati string da si ti koristio Eulen. Ja sam fazonu, daj, nemoj zezati, jeste, gde se vezuje string ili neka, kažem, neki otisak da si ti koristio cheat. Tako da, stvarno, eto, postoje. Jeste, postoje te stringove i jedan od njih koji je znao to baš dobro pronaći je bio Octavian. Jeste, Octavian, jeste. On ti je mogao naći igru u senu. Pored mene, znači meni svaka čas Octavian. Meni je na primjer žao što tako, na primjer, neki ljudi su stvarno napustili te servere, ne kažem server, opet kažem Vortex, jer u tom nekom periodu je stvarno naš server mogao da funkcioniše i bilo dosta starijih ljudi, nije bilo toliko klinčadi, i kad se pojavi neki klinac, svi budemo dobri prema njemu i on je dobar prema nama i to je super. I onda se pojavi neki klinci koji, eto, kao sad su oni baje, ono, znaš, mlataraju s pištoljem, razumeš, po igrici i sad su oni, znaš, glavni. I posle kad se napravi neki problem, što si ovo, što si ono, kao pa ja sam bio u roleplay situaciji. Nisi, vrate, bio si tu da praviš sranje i gluposti, to je to. Jedno da ti kažem, na Vortexu nema roleplay situacije da se ne završi s admin. I to mi je jasno. To da budemo tu realni, da budemo... Daću ti primjer, evo, na primjer, Revolucije, N-teama... to su neki serveri koje su stvarno, ja kažem, opet imaju neku svoju priču, imaju neki svoj vibe, imaju svoju neke ljude, ali i oni su pokvareni i oni imaju neke, kažem, svoje neke, da kažem, minuse velike i male i jednostavno mi tu ne možemo ništa da utičemo. Ja bih iskreno voleo, evo izvini sad, prekinuo sam te, ima jedan, kažem, opet server koji se evo, skoro otvorio, taj neki Revenge, koji je otvorio Don Aleksandar, da kažem, bivši hitman Vortexa, dosta jak snajper. I meni je, na primjer, drago što vidim da taj server bukvalno, znači, bilo koji period dana da sam ušao ovako na Discord, da nešto tu odgovori na par poruka, uđem čisto da vidim, interesuje mi situacija sa serverom kako je, i bukvalno sam ušao i svaki put vidim minimum 20-ak, 30-ak ljudi na serveru. Znači, da li je to 7, 8, 9 ujutru ili je to uveče u 3, 4, možda i 5 ujutru. Uvijek ima ljudi, uvijek ima da se ljudi vrte i da se tu nešto dešava. Nije to ono što kažeš botovi ili nešto. I vidim taj neki voice chat gde oni ljudi moraju da budu, da eto, pokažu svoju aktivnost, da ljudi znaju eto ko je na serveru. Deluje skroz interesantno koliko mali serveri prikupe tako te neke ozbiljne igrače i onda samo potrebno eto neki mali zalet da ostali ljudi primete da ti serveri funkcionišu. I drago mi je što tako se, da kažem, niču na neke zdrava razum i neke zdrave stvari ti takvi serveri. Vidi, uglavnom novi serveri imaju dosta one stari igrače koji hoće roleplay, a neće samo pucanje i te neće stvari. Da, te servere uvek privuče te igrače, ali problem je to što vlasnik servera koji je osnovao taj server se ne zalaga, jer svi hoće preko noću da to uspe. Znaš, preko noću da ima preko 100 igrača, preko noću da se kupuju organizacije, preko noću da se uzimaju te stvari. Što to ne ide iskreno, to treba vremena i vremena za da bi nešto uspeo u životu. I još jedna stvar koja, da kažem, je problematična, dosta problematična, a svi serveri se kopiraju. Imaju iste pravila, da li piše, možeš da skačeš, ne smeš da skačeš kad nekog vežeš, da li ti je, ne znam,
PG ako si stavio masku, a jedeš. Da li, mislim, stvarno ima toliko nebitnih stvari da ti na početku samog servera možeš da ih stolerišeš i da to kasnije dodaš. Ovaj, da to, da kažem, toliko trenutno nebitno. Bitno da vi uđete u server, da se vi zezate, da se vi družite, da vi imate, opet kažem, neku pozitivnu energiju svega toga, ne da okupiš 30 ljudi i sad ćeš ti njima da diktiraš koji su pravila. Znaš, ne ide. Ne, Pusti da vidi ljudi im da se igraju ljudi. iskopiraju. Nek se igraju ljudi prvo, pa onda Ma kažeš, ej, ajde, sad ćemo da stavimo kola nova, ajde, i ubaciš 3 auta. I onda ukupno imaš 6 auta. Ajde, okej, sad ćemo da dodamo zgradu za direktora policije. Jej, super, eto, sagrađena nova stanica policije. Jer je realno, server je treba da bude u početku prazan i vi onda zajedno gradite ga. Ja sam to čak primjer jedan. Da kažem, na samom Vortexu bila je jedna situacija gde odjednom je svim državnim organizacijama ukinut po milion, pola miliona, 10 miliona, da nekih, kažem, svi su sefovi bili oko 5-6 miliona. A razlog je bio tome kao da se održi balans novca na serveru, gde realno to možda i nije fair kad bolnica, na primjer, imala je 40 i nešto miliona u sefu, a ti takve organizacije pljuneš da kažem, čelo i kažeš, evo vam, razumeš. Pokažeš srednji prst. A moja neka Vidi ideja se. je, izvini, a moja neka ideja je bila Da, zašto se ne bi, na primjer, neko mesto u gradu stojao neki markeri, samo da ga vide državne organizacije, ili nek se pomera svaki dan u slučaju nekih napada i šta ja znam. Bukvalno samo direktor da dođe i da tu ostavi neki keš, lupom po 10, 20, 30 miliona, ovaj, i da to bude kao neko mesto gde svaka organizacija državna treba da ostavi neki novac kako bi se sagradila neka nova zgrada, neki novi restoran, možda neki park se redizajnira, ne znam, raskrsnica. Ovaj, ne, nego je lakše jednostavno otkinuti, znaš, ono, sve bi morao da prođe kroz administraciju, sve mora da prođe kroz change logove. Zašto ako praviš roleplay server, onda ne bude to kroz neku roleplay situaciju da ih svi pamtite, kao je super, sad su sve državne organizacije dale po 10 miliona. Ili ne mora, nek da svako ko kako može i piše onda lista ispred nekih vrata ili negde neki tekst, e, svaka organizacija je dala po toliko, kao, znaš, zahvaljujemo se toliko i toliko, pa onda neki budu nagrađeni što su više dali, neki što su dali manje, ne dobiju ništa i razumeš. Da bude interesantno. Ove, ne, nego je lakše, razumeš, paf, klik, klik, evo ti svima po, ono, 30 preko miliona skripti, i da. udri, svi uđu na server, kažu, jebote, šta je ovo, svakoj organizaciji fali po 50 miliona, šta je ovo, ljudi ste normalni, razumeš, uplašiš se, znaš da ti trebaju te pare za nešto, za bonuse, za puške, za ne daj Bože lekove Da, ili što je ali bilo. sada nema ban sada na Vortexu. Joj, to sam čuo isto, nema banova. Ne postoji balans na Vortexu. Imaš neka nova organizacija koja je sad otvorena, koja jedva preživi i da kupi 3 pištolja, Tako ili je. imaš organizaciju koja ima postoji nešto miliona po sefu i pun sef pušaka, i tu su ti državne organizacije. Evo čist primer državne organizacije, to primer LSPD, koji ima baš puno do novca u sefu. Dobro. Bolnica, ajmo reći, ona je malo slabija. Tu 240 miliona, ja ne znam šta će sud da radi Tako sa je. tim novcima. Ništa. Znam da su prekupovali fikroje, na primjer, moj helikopter, ovaj, onaj Volotos, ovaj, koji Da. je parkirao svaki dan, svako jutro kad ustane, popije kafić i parkira helikopter na sred suda. Zašto? Zbog gasa. Ja. Jednostavno, to je helikopter koji su svi u sudu koristili, eto, da pomognu ako treba nekoj organizaciji nešto, eto, za neko dobacivanje oružja ili nešto. I da se pravi roleplay, jednostavno, znaš, što bi sve moralo da ide kroz skriptu da ti odješ i da spawnuješ helikopter, znaš, što ga onda ne zaradimo, ajde, zaradit ćemo helikopter na serveru. Znaš, da budemo iskreni, i kod državne organizacije i kod mafije je mnogo teško zaraditi na Vortexu u samom startu. Ja kad sam Jest, uzeo jest. prvi put FIP, kad sam kupio FIP, u FIP-u sam imao milion, samo milion, jedan bio ostavljen, jer je Erban izbrisao to iz skriptova. I imao sam sreće da je bio sef pun pušak, ono. 205 PDV-a nešto, ali nije nešto posebno, ali imao dosta pušaka. I mi smo se tu svi prebacili iz organizacije u FIP. Ostali tu,
sredili sef, kasnije sam dao, Krimix je vodio, da, Krimix je vodio sa Alexiusom, pa sam dao babušku i FIP je došao do nekih 100 miliona u sef. Ja sam kasnije toga kupio Nusa, u Nusa sam imao samo milion i prazno sef pušak. Aha. Ja sa općenito sa 1 milion ne bi mogu ništa nabaviti za nikakvu raciju. Da, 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 da. I tu sam ono, moraš uvek, ti ko vlasnik, to je loše, ti ko vlasnik organizacije moraš uvek pisati zahtjev za podizanje. Za primjer, da bi prebacio ja iz FIBA, ja sam pisao zahtjev za podizanje, za da mi mene vlasnik servera odobri, a dok ti si to platio, ajmo reći nekih dobri 500-600 eura. Da, da, da. Vidi, generalno slažem se da ti kao, ono, da kažem, direktor bilo koje organizacije ne može da zakupiš tolike pare, ali pazi, odaću ti primjer. Opet, neću da se hvalim pretarano što se tiče ono, mog nekog vremena. Tad je bio LSPD organizacija jedina koja, ajde kažem, bila je zadužena da se prave roleplayevi u gradu. Mi smo pravili na mostovima te neke kao levke, pa smo pravili neke, kažem, akcije gde bukvalno natovarimo, znači uzmemo kamion, da razumeš, iz autoškole za polaganje. Imali smo uvijek nekog, da kažem, u ekipi kompletno, je ko nije imao položeno za kamion ili autobuse, gde je kao ona kategorija šta je bilo. Uzmemo to i natovarimo taj kamion puno oružja, droge i ubacimo to unutra u gepek jedno do dvoje ljudi, jedan vozač tog auta i okolo stavimo sve mustange i automobilčiće koji prate taj jedan, da kažem, kamion i helikopter. I mi bukvalno prolazimo kroz ceo grad, pored bolnice, pored glavne ulice, pored suda, pored svega, upalimo sirene i idemo 50 na sat. Bukvalno samo privlačimo pažnju. U slučaju da se neka organizacija uhvati onako za glavu i kaže, brate, oni sad prenose, ne znam, 100 miliona u tom kombiju, ajde da ih napadnemo, da napravimo raciju nasred puta toga. I, znaš, ako jebik, uspemo da prebijemo policiju, znaš, super, znaš, kao, uzimamo drogu, uzimamo pare, uzimamo puške, znaš, ful je. U velik si plus. Tako je. Ako padneš u velik si minus, to je rizik. To je rizik. I mi smo se time hvalili, mi smo pravili bukvalno priču na serveru. Moram da pozdravim, evo ni Johnny, ako sluša celu, opet kažem, priču, znači sam, da kažem, i ninja, u tom periodu, eto, koji je bio načelnik policije, znači, koliko je bilo interesantno da mi, eto, bukvalno šaljemo pozivnicu, kažem, e, idemo da spaljujemo oružje i drugu, znaš, ako hoćete navratiti usput. I onda oni se tu dogovaraju, bilo čak par puta da neki helikopter onako bude, da kažem, malo pametan pa da preleti preko nas i onako baš priđe blizu. Nama, kaže šef, na stanicu stoji, izlazi, puci po slobodnoj volji, taj helikopter je pao za 10 sekundi. Meni je fascinantno opet koliko to nikom ne padne na pamet za sve ove godine. Znači, niko tako nešto slično ne uradio. Da ima tu neku ekipu, da se ljudi, znaš, aktiviraju, da se opet druže. Da ti si ušao da roleplayuješ, okej, ti roleplayuješ na taj način, ali, znaš, dižeš neku atmosferu u gradu, znaš, ne mora sve uvijek bude kroz svađe, ne mora uvijek da bude kroz admine. Znaš, mi smo izbjegavali, mi ako nas neko pokrade za jednu pušku pištolj, evo ti pištolj, evo ti, razumeš, ali mi znamo kad tebe sastavimo u roleplayu da ću mi tebe izgaćati da istresemo. I onda oni, naravno, kao, da kažem, bosevi ti, razumeš, koji su, uzmu nam po nešto, mi to prećutimo, ali kad mi njih kroz roleplay navatamo, onda kad viš, kad krenemo sef da im praznimo, e, onda su to druge situacije. Tako da onda oni izlaze, beže sa servera, pa onda 5-6 puta budu u zatvoru, mi onda ih vidimo u gradu, mi kažemo ko je pustio ovog čoveka iz zatvora, pa onda se nađe admin koji je pustio tog čovjeka iz zatvora, pušten je zbog lota, na primjer, ili ono bežanje bosa, koje je bilo, kako beše zove to pravilo, da tipa kao dođeš na obijanje sefa i bos uradi lota, znaš. Da, lota bos. E, staviš ga na 9-9. Znači, to su te neke situacije, razumeš, koje smo mi generalno preferirali, da tako neki način sjebemo ljude. Ti hoćeš da budeš naš normalan lik na serveru, da budeš pozitivan, napraviš neku atmosferu i onda dođu tako ti klinci napaljeni koji, eto, dođu samo da prave sranje. Tako se rešavaju klinci. A ne kroz admin tužbe i tikete. Da, ali uglavnom, kao što sam rekao, sada se svaka, to je bilo vremena. To je bilo. Kad je bilo. To je bilo. Kad...
kad se vodi RP, ali i najviše zašto sam postao admin je zato što mi je došao preko glave nekih roleplaya koje nije bio roleplay na serveru. Pa si, moram te pitati, odmah izvini što sam prekinuo, moram da te pitam kako si ti, na primjer, sada skinuo sa cijele te situacije? Ti si bio jako dugo super admin i odjednom, evo, izašao sa servera, pukla je cijela priča, zašto si jednostavno otišao sa Vortexa? Ma, vidi, uglavnom, kad je došao Stotka, svima je bio skinut admin. Dobro. Krimix je bio u Parizu, mislim, otišao. Ja sam tu ostao sa Zvogosnim, ono, server funkcionira svoj koji se treba. I, znaš, ono, blame ja na Discordu, neki novi admini su došli. I ja nešto provjeravao tu aktivno sa adminima, sabirao šta, kako, koliko sati su bili aktivni kroz nedelju. I, znaš, da dostavim to Krimixu. I, znaš, pošto ko super admin imaš admin aktivnost svog koji vidiš. Da. I ja došao do, ne znam, nekih da proverim i idem ono da pretražim logove. Meni mi ništa ne izlazi, znaš, rekao, pukao mi Discord. Da. Ja fino lepo ono pitam Discord, opet uđem na Discord. Pa vidim da ja stvari ništa ne vidim na Vortexu. Da. Ono, nemam nikakve logove, rekao, koji šta se dešava, znaš. Ja tu otvorim ticket. Kao, znaš šta se dogodio, kao nova priča Vortexa meni, rekao, Erban, niko se otiče. Ja opet otvorio ticket i rekao, ja sam tad baš na life-u, ja sam izgubio život tada, kad ono, to je bilo baš vreme trajke i Krimixa, te sam ja bio ono aktivan, od 24 sata dnevno, ja sam bio 23 sata aktivan. Da. Ja sam imao više sati na adminu nego na svom RP accountu. Da. I ono, otvorio sam tiket i rekao, kao, je moguće da poslijem toliko aktivnosti, ono što se trudim oko servera, da, znaš, sa ništa mi je skinuto admin. I kao, tu on mi mene vrati kao RP dvojko, ja sam Stotka head admina, ja nisam se baš nešto gotivio sa Stotkom. Dobro. Nisam mogao podnositi lika i... Ono, ja otvorio stav žalbu opet i rekao, znaš, skinitim admina, ipak toliko sam se trudio, znaš, neću. I tu sam malo napustio neki period Vortexa, prebacio se nešto Kantara, ovo igrao, bez vezi opet se vratio, znaš. Da. I kad sam se vratio na Vortexu, tu su već počeo je Stotka sa Bonaserom. Aha. U tu Bonaseru su bili moje organizacije, sve tri. Bonasera. Da. Dobro. Sera je, same sam juz. Dobro. Znači, tati sam ostavio, kad sam napustio Vortex, ostavio sam sve Čivi da vodi. Ja i Čivo bili pola. U čitavu priču. Dobro. Ostavio sam ja Čivi, a Čivo je bio dobar sa Stotkom. Ono, ugotivili su se i imali su neki svoj jezik koji su mogli da se podnose međusobno. I kao ja dolazim, kao kažem šta se dešava, a bio izašao i sa Discorda na La Familije, naš Discord. Dobro. I kao on kaže, znaš, osnovali smo savez kao Bonacera. Ja rekao, znaš, neću biti u ovom savezu dok je Stotka tu, idem ja Fipsi vodim, znaš. I tu ja otišao u Fip neku nedjelju dana. Znaš, one prozivke, Bonasera, ono, ja idem protiv svojih na naracijama, da. Protiv mojim organizacijama idem na mak da ih rušim, nema šanse, znači, Stotka se puca gore na brdu, a četiri admina oko njega stoje i sve se zna ko gde je, kako ćeš ti njega dobiješ, šanse nema, teoretske šanse ne postoji. I kasnije se ja uveo tu neku priču Bonasere, ušao tu i ja, ono. Wow. Ali uglavnom, cijela priča Bonaserije je bila ono, na... Čitava sam svodio na abuse. Znači, ono, čuvam lokaciju, dolazim i... Evo čisti primjer koji je abuse odrađen za mene. Dolazim i Tomo, Tomo je bio tad RP dvojku, mislim da RP dvojku. I ja sam nešto pucao na bug abuse na vozu. Pobio policajce na bug abuse. Vozu i kao dolazi Toma, kao otvoren je tiket, pobio si policajcu na bug abuse.
a znamo da treba da upadne racija. I kao ja na radio kažem, znaš, neko da zameni moju poziciju na čuvanje, kao idem u jail. Tad kad govore na to kao ko je admin do tebi, ja rekao ko je admin do mene, i on kao kaže Tomo, kažem, Stotka kaže, aj nek dođe do mene, ide on do njega, dolazi Tomo kasnije do mene i kaže, znaš, kao, Stotka rekao da te ne dževam, kao, kasnije ćeš. Da, da. I on, brat, kasnije niko te ne daje dževam, ili si dževam sad, ili nisi dževam, to je fakt. I, ono, ba su i dosta su ljudi tad nisu htjeli igrati na serveru zbog bonusera i to svega. A čekaj, tebi je skinut ovaj, i dalje, mislim tog dana ti je bio skinut i admin kompletan, da. Ili... Da, nisam bio admin tad, i kao kasnije kad sam ono, ajmo reći, našao neki jezik sa Stotkom ukratko na neki nedelju dana dvije, kao ja rekao opet, ne da mi se igrati RP, hoću na adminu, znaš. Mm-hmm. I on mi da tu RP keca, a ja ono, ostanem dan, dva, rekao, kad sam vidio šta se dešava u voice-ovima, na adminima rekao sam mi skinje admin, ne mogu da... Da budem admin. I kasnije sam, ono, rasturio se bonusera, jer on je uglavnom bio tu, vodili smo priču zajedno kao u fazonu, ja sam imao dosta dobre pisače koji su došli sa Mornara, koji su došli sa Revucije, sa puno servera. Da. I ono, držili smo svaku raciju i kasnije kad je on te neke likove ono ambanao koji nisu trebali igrati na Vortexu i koji su koristili cheat i sve toga, ono, meni došao preko glave, tu smo se posvađali, rasturili bonusera savez i ja rekao, ono, uzeo sve moje, ono, igram sa njima, rekao idemo u FIP, idemo da rušimo Stotku, znaš. I tad je bio neki problem sa... Uglavnom nisu radili skripte od zavađenje Helija i te aute i to svega. I Erbon je kao dozvolio da koristimo privatne aute u svrhu, ali da imamo žutu boju na te aute i te Helije. A ja imam na sebi u tom periodu da sam imao 6 ili 7 Helija. I ono, znaš, digneš 6-7 Swifta u zraku, u pancire, desni sa karabinom, ono, pada svako. Koliko i da ne znaš da voziš, tebe te vadi full pancir, da budemo realni. I tu smo počeli njih bonuseru, kao nova bonusera što je on osnovao, i ko za Nostra tada, kao da rušimo, i to tako piše obaveštenjima, kao od danas vam je zabranio toko Helije, privatni to svega. Ja sećam se tih stvari da su to baš bile ono... Ja tu bio u državnoj organizaciji, to vam piše, znaš, na obaveštenju mi, ja pišem u chatu na leader chat što je gore. Da. Kao, znaš, sve dok mi ne zabrani vlasnih servera, ja neću prestati koristiti. Jer šta ću da radim, da idem pešice da zaustavljam auto ili da idem na rad. I on kao, vidjet ćeš ti... On kao ono, nećeš koristiti, ja rekao, ok, tako, ja fino lepo uradim, znaš, ono, screen, otvorim kupovinu ticket i rekao, ja dajem ja pare, zbog neko da mi, znaš, da mi zabranio da koristim svoje stvari. Kao, gde sam ja te sve helije smo kupili sa VP-om, nisam kupio ništa sa, on, jedan helije mislim da sam kupio sa in-game novcima, sve ostalo je bilo sa VP-om. Jer, dosta novci su u pitanju. Vidi, ja bi ovdje da napravim jednu pauzicu, ovaj, da napravimo, da kažem, u kraju ove emisice. Ovaj, naravno, tebi bi se zahvalio maksimalno što si jednostavno izdvojio vreme da eto ispričaš tu tvoju neku priču ovaj, sa servera Vortex. Naravno, zahvalit ću se i ljudima koji su eto došli do samog nekog kraja ovaj, ove naše emisice. Ovaj, eto, koliko ono, smatrate i mislite da jednostavno ovo mišljenje našeg Aleka je u redu, eto, stavite neki komentar, čisto da znamo, eto, neko vaše mišljenje. Ja ću se naravno zahvaliti ljudima na Patreonu i ljudima na svim, kažem opet, mogućim stvarima koje doniraju, komentarišu i ostavljaju neko svoje mišljenje. Ispod nas se nalaze naravno linkovi, univerzalni linkovi, sajt, prodavnica, tako da, eto, ko voli, nek izvoli. Hteo bih, Alek, naravno, tebi da postavim, eto, onako, poslednju neku stvar za kraj cele emisije. Šta bi preporučio i ljudima koji igraju na Vortexu trenutno?
Da prestanu, brate, da bacaju sve novce i da prestanu igrati Vortex i da nađu sebi, da kupe sebi život. Kupite jedno. Sebi život. Tako, brate, ja. Iskreno, ja sam bi, ono, 24-7 na Vortexa, ali ti to ne vredi, izgubi sve u životu. Tako da, šta manje Vortexa, šta više života. Pozdravljamo sve ljude i zahvaljujemo se.